Andrijana i na sanju. Jer ne možeš ti da pljuješ ovde nekoga mesecima, da usuniš da s ovom kažeš ona je folirant, ali to je baš škulo što ona je folirant. Meni je to baš simpatično. Kako može to da bude simpatično? Pa objasni mi kako. A ona je vrlo dobro zajde, ti manje više nisi bila tu. Ko šta sam ja prolazila ovde zbog te Kristine? Ko šta prolazimo nas dvoje dan danas zbog toga? Ne samo ti, nego i tvoj kući. Da, i moj, i njegovi. Zato sam namerno si inače rekla ono što si mi tiče. Ja sam bila tela, ja sam pitala Slobo, ćeš ja da ustanem da kažem kako sve vama tačno rekla, nisam tela bo sve da kažem. Namerno sam rekla, namerno. Da ne bude posle da sam ja ta koja njemu brane. Ja njemu nikad ništa nisam branila. Čak sam ja bila ta koja njemu govorila i insistirala na tome da on ide da priča sa njom. A on je meni govorio da ja ne budem bliska sa njom. Da se ne bi desilo ovo što se desilo, bio je u pravu. Zajebala me. I mene je tako, kao i sve vas, i manipulisala sa mnom. Dobra, fina, ha, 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 hu, da priča, da ovo, da ono. Ona je super devojka za Bleju, ali je veliki folirant i manipulator. I laže kako zine. Ja s takvom osobom ne želim nikakvu komunikaciju. Ja sam želela da se on...